Direktore, dobro jutro. Dobro jutro. Kvar je pronađen, evo nas ponovo ovde. Jeste, kvar ste mogli da snimite, pronađen je, došlo je do curenja na tim kritičnim spojevima, uzrok toga je sigurno radovi na samoj ulici, kanal je star, 90. godine je izgrađen, prilikom stabilizacije tla, tu je došlo do prolaska ovih teških mašina valjaka, mi smo upozoravali da do toga može da dođe, nažalost je došlo. Otvorili smo rov, mogli ste da snimite kvar, krećemo sa sanacijom, imamo materijal, tako da računam da ćemo danas i sutra, sa sutrašnjim danom to da završimo. Sva sreća nije na velikom prostoru, tako da jednim delom saobraćaj može da se odvije. Da, mi smo otprilike metar i nešto ušli u ulicu, što je olakšavajuća okolnost, ali šta je tu je, mi to moramo da saniramo. Za vas iz tehničkog sektora uvek je bilo najteže pitanje kad će biti gotovo? Ja taj odgovor, to pitanje ne volim. Biće gotovo za dva dana, znači ja ostavljam ipak malo prostora vremena, jer to su stare cevi da se to izvade, imamo tu da sečemo neke nosače, tako da računam da ćemo da završimo i sve vratiti, znači u onoj meri koja je sad moguće do sutra, recimo, do popodnevnih časova sutra, a ovo ostalo asfaltiranje, to ćemo sa štrabakom našim izvođačem da se dogovorimo. Sve institucije su obaveštene? Sve institucije su obaveštene, ja sam juče bio u lokalnoj samoupravi, u pitanju je havarija, tako da normalno imamo razumevanje, jer to je nešto što mora da se vrati. Srećna okolnost, grejna sezona još nije počela, tako da će biti sve okej. Kad bude krenulo? Pa jeste sretna okolnost zbog vremenskih uslova. Mi u tehničkom sektoru računamo grejnu sezonu od 1. Ona je zvanično od 15. I vidite i sami u celoj Srbiji imate mogućnosti da čujete. Sve to plane su otprilike u nekim ovim fazama kao i mi. Tako da mi za 15. normalno moramo biti spremni.